U narednim minutima emisije govorimo o postupku medijacije. Početkom septembra u Pirotu je otvorena kancelarija javnog posrednika u rešavanju sporova i tim povodom naš gost danas je Vladimir Stojanović, diplomirani pravnik i javni posrednik u rešavanju sporova. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo nešto novo u našem gradu pa i u celom Pirotskom okrugu. Tako je. Da malo upoznamo ljude, kakva je u stvari to kancelarija i ko tu može da se javi, kome možete da pomognete? Medijacija ili posredovanje u rešavanju sporova predstavlja alternativni način rešavanja sporova u kome strane same donose rešenje kakvo žele, kakvo je potrebno njihovim interesima, a medijator ili posrednik je tu da im pomogne i da sastavi sporazum. Kancelarija je otvorena ciljem da ljudi kojima treba pomoć i koji žele brže da reše sporove na jedan miran način, kao što ste rekli, da dođu. Kancelarija je otvorena početkom septembra i trenutno se, ne trenutno, nego nalazi se u prostorijama Privredne komore u Pirotu, tako da svako ko je zainteresovan može da se javi, jer medijacija predstavlja pre svega jedan human, efikasan, brz postupak koji može da doprinese stranama da što brže završe svoj sporni odnos i da, eto, dođu do prihvatljivog rešenja. Kakvi sporovi tu mogu da se rešavaju? Da li tu ima nekih ograničenja ili sve ono što može da završi pred sudom može da se nađe i tu? Znate kako, pitanje je kakvi sporovi ne mogu da se tu rešavaju. Medijacija ne predstavlja, da kažemo, ne predstavlja neku suprotnost parničnom postupku, na primjer, već predstavlja alternativu pregovorima. Pa kad kažemo mogu da se nađu sporovi građanski, sporovi iz porodičnog prava, sporovi naslednog prava, sporovi krivičnog prava, to je sporovi iz krivice koje se po privatnoj tužbi uvreda ili ti laka telesna stav 1. Tako da svako, ukoliko želi, može da se javi, da se ovde čak i do suda, na primjer, pošto postoji infoslužba u sudu, da se raspita i eto. Najpre zakazivanje, pa onda razgovor. Samo da kažem mesto, isto kad može da se pokrene medijacija. Medijacija može da se pokrene pre sudskog postupka i u toku sudskog postupka. Kada govorimo o pokretanju medijacije pre sudskog postupka, tu, da kažemo, klijent ili ljudi samostalno angažuju medijatora, te svojim predlogom za pokretanje medijacije u kontakt medijatora, nakon toga kontaktira drugu stranu i tako. A kada govorimo o sudskom postupku, strane mogu toku svog parničnog postupka da se odluče da reše svoj spor mirnim putem i onda sud upućuje na medijaciju. Tako da, eto, ukoliko se reši spor u medijaciji, taj sporazum predstavlja izvršnu ispravu, unosi se u presudu ili predstavlja presudu, a strane mogu i u toku sudskog postupka, to je u toku medijacije koja je proizašla iz sudskog postupka, odustati u medijacije i nastaviti svoj sudski postupak. Koliko su ljudi u Pirotu zainteresovani da na taj način rešavaju? Pa da kažemo, medijacija je postupak koji je, da kažem, nov u našoj zemlji, a u zemljama u okruženju, na primjer u Crnoj Gori, medijacija predstavlja jedan obavezan postupak za sporove male vrednosti, a ljudi kod nas još moraju da se informišu o čemu se radi, tako da radimo na promociji, eto, to je jedan human, da kažem, human način rešavanja sporova koji je podoban i za kapital fizičkih i privrednih subjekata. Ono što je veoma bitno je da je to jedan poverljiv postupak gde strane potpisuju izjavu o poverljivosti, tako da ne smije da se iznose podaci iz takvog postupka. Ono što, za razliku od sudskog postupka, gde jedna strana predstavlja tuženog ili jedan tuženik ili jedan pobednik, jedan gubitnik, da kažemo na kraju postupka, ovde su sve strane pobednici, jer se donosi jedno win-win rešenje. Zato što strane same, znači to moram da naglasim, strane same u ovom postupku donose odluku i shodno svojim zahtevima koji su u skladu sa zakonom donose sporazum. Kancelariju podržava i Ministarstvo pravde? Tako je, ne kancelariju, kancelariju. Svaki posrednik koji je upisan na registar Ministarstva pravde, koji je licenciran od strane Ministarstva pravde, može da se bavi medijacijom. Tako da, ono što isto želim da kažem, medijatori ne moraju biti samo pravne struke, već mogu da biti medijatori lekari, medijatori inženjeri, zavisno u kojoj sferi posla oni žele da posreduju. Dobro, sami ste rekli, to je nešto novo, ljudi treba da se upoznaju s tim, da steknu poverenje, pa da se onda i jave. Vi ste kancelariju otvorili zahvaljujući programu samozapošljavanja. Tako je, tako je. Ovom prilikom želim da se zahvalim i gradu Pirotu što je prihvatio moj biznis plan, što je uvideo na potrebe kancelarije u našem stanovništvu. Ovde i zato sam dobio subvenciju grada Pirota od 250.000 dinara,
tako da ovim putem im se i zahvaljujem. Nešto što je interesantno je novi zakon o zaštiti potrošača i eto tu i medijacija ima svoju ulogu, evo da kažemo nešto o tome. Pa evo ovako, novi zakon je donesen u našem parlamentu, objavljen u službenom glasniku i nakon 3 meseca će stupiti na snagu. Ono što je bitno, evo ja sam čak i doneo tu zakon, kaže da potrošački spor se može rešiti vansudskim putem, i njega, da kažemo, rešavaju tela za vansudsko rešavanje sporova. Ko su tela u potrošačkim sporovima? U potrošačkim sporovima tela ili ti medijatori su one koji su upisani na sajt Ministarstva trgovine i turizma, a to mogu biti diplomirani pravnici sa pravnim fakultetom i 2 godine iskustva u građansko-pravnoj materiji. Ovde malo već imamo po meni neki nesklad, zato što ovaj zakon o zaštiti potrošača mora biti u skladu sa zakonom o posredovanju, zato što po zakonu o posredovanju medijatori mogu biti lica koji nisu diplomirani pravnici, a ovdje imamo jedan postupak koji zahteva samo da budu diplomirani pravnici. Još nešto, postupak u zakonu o posredovanju medijaciji traje 60 dana od potpisivanja sporazuma, dok ovde vidimo u novom zakonu o potrošačima kaže da sporazum može trajati 90 dana i plus 90 dana. Znači, tu već imamo neko malo neslaganje, tako da ne znam šta će biti sa tim, ali eto, to je to. To su potrošači koji su nezadovoljni, je li tako, kupljenom robom, koji su oštećeni na neki način? Tako, to su potrošači koji su nezadovoljni kupljenom robom, oni iskazuju svoj prigovor se šalje u pismenoj formi putem maila ili u papirnoj formi, šalje se ministarstvu, nakon toga ministarstvo trgovine određuje koji će posrednik to raditi na osnovu prebivališta, da kažem, najbližeg mesta gde se nastao spor i tako to je to. Ono što je bitno isto u medijaciji, želim da kažem da za razliku od sudskog postupka ovde svaka strana snosi svoje troškove, to je deljena pola ili kako se već dogovore, tako da zbog toga je, da kažem, jedan jeftiniji, humaniji postupak i tarifa medijatora je za 35-60% jeftinije od tarifa koju se naplaćuje u sudskom postupku. Samo sada ljudi treba da steknu poverenje u medijatore i u sam taj postupak. Što se mene lično tiče, ja želim da kažem da sam diplomiran na Državnom pravnom fakultetu u Beogradu, da sam bio i pripravnik u sudu, da sam bio i 2 godine u advokaturi, da sam položio i državni ispit, da sam položio i medijaciju i 3 specijalizovane obuke, pa mislim da su to neke reference da se ljudi jave i da steknu poverenje. Evo sad jedno interesantno pitanje, nešto što možda zanima, da li zaposleni u javnim preduzećima mogu da obavljaju poslove medijacije sa korisnicima ukoliko dođe do nekih spora? Jedno od načela, bravo za pitanje, jedno od načela medijacije pored dobrovoljnosti, hitnosti je i nepristrasnost. Znači, strana koja radi u postupku medijacije mora da bude nepristrasna. Znači, ne može da bude neko ko radi u nekom preduzeću da vrši poslove medijacije. Zbog čega? Evo, ovo ja sam čak i doneo to. Kaže, na osnovu, kaže, kada može biti izuzeće posrednika? Kaže, posrednik će se izuzeti iz postupka posredovanja u komu ima lični interes ili ako iz drugih razloga nije u mogućnosti da postupa nepristrasno. Posrednik je dužan da obavesti stranu o svim okolnostima koje bi mogle da dovedu sumnju njegovu nepristrasnost. Nakon toga etički kodeks, evo, želim da prikažem, kaže, posrednik ne postupa nepristrasno ukoliko ima lični ili poslovni odnos sa jednom od strana, ako ima finansijski ili drugi interes u odnosu na predmet poslovanja, ako je delovao u korist jedne od strana u postupku posredovanja. Znači, ukoliko neko je zaposlen u nekom preduzeću kao medijator, ili da kažemo licencu medijatora, on može da radi medijaciju u drugom preduzeću. Znači, ovom ne može, jer ovde bi govorili posluje u pogledu u jedne od strana, njima pribavlja prihode, eto to želim da kažem. Ima dosta tema i stvari o kojima može da se priča o ovoj medijaciji, ali eto, čisto smo ljudima malo približili. Tako da, samo da kažem, tako da evo, ako delovu koristi jednu stranu u postupku posredovanja, znači ukoliko donosi finansijski interes jednoj strani u ovom slučaju javnom preduzeću, ovde postoji neki princip i odgovornosti. Tako je. Bitno je da ljudi malo steknu poverenje u to, da se javljaju, eto da...